krade. Sa jednim zahtevom su naše pravo da znamo sve. Možemo samo mi da budemo ti koji se ne plaše. Nemate ni vi čega da se plašite. Svima ćemo da poručimo. Protesti su vid. Imamo sve na Slobodan dnevnik Slobodne Srbije, jedino mesto gde možete da čujete drugačije mišljenje. Da ću marljivo krasti, lagati i zemlju strovaliti u dnu. I po vetru, sada smo ovde da ostane otvoreno. Prema podacima iz APR-a, Ređem, pa svi imaju prilagoditi. Vidim da je normalno.